svima, najpre da vas sve pozdravim, a pre toga da se zahvalim gospodinu Jevtoviću koji me je uputio u ovu proceduru, jer po članu 25 meni je pripala ta dužnost da presedavam dok se ne izabere ovaj predsednik. Pošto su se stekli svi uslovi prema članu 23 stav 3, predlažem, otvaram ovu sednicu i predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka je izbor predsednika odbora, a druga je izbor zamenika predsednika odbora. Evo ovako sad. Molim narodne poslanike da daju predlog za kandidata predsednika, kandidata predsednika odbora. Kolega, izvolite. Dobar dan svima, pre svega da se predstavim. Moje ime je Živan Bajić, dolazim iz Šapca i dolazim ispred poslaničke grupe Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Ja bih danas želeo da u skladu sa dogovorom predložim našeg kolegu, profesora doktora Marka Atlagića na mesto predsednika odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Razlog je za to, pre svega pronalazim u činjenici da se radi o čoveku sa izuzetnim znanjem i velikim iskustvom iz predmetne oblasti. Čovek koji kao doktor nauka svoj radni vek proveo na svim nivoima obrazovanja, najveći deo radnog veka proveo kao profesor na fakultetu, a takođe već o njegovom iskustvu ne treba govoriti iz razloga što je pre ovoga u četiri prethodna mandata bio biran na funkciju narodnog poslanika. A pored svega toga i u prethodnom sazivu obavljao je funkciju zamenika predsednika ovog odbora. Imajući u vidu sve to, moje mišljenje je da ovaj odbor kao jedan od po meni najvažnijih odbora u ovom parlamentu i najvažnijih odbora za budućnost naše zemlje, jer bez dobrog obrazovanja, nauke, tehnološkog razvoja mi ne možemo razmišljati o tome da ćemo imati i dobar privredni i ekonomski razvoj, da ćemo imati dobru zdravstveno-socijalnu zaštitu. Tako da bih vas zamolio da me danas podržite u ovom predlogu, jer smatram da će profesor dr. Atlagić na najbolji mogući način rukovoditi funkcionisanjem ovog odbora. Najlepše hvala što ste me saslušali. Hvala i vama. Da li ima još predloga? Da li još neko želi reč? E, izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege, narodni poslanici, dozvolite da se obratim kao narodni poslanik koji nije član ovog odbora, ali koji je veoma zainteresovan za rad ovog odbora, s obzirom da naša poslanička grupa nije dobila mogućnost da ima i člana odbora, ali imamo naravno tu poslaničku mogućnost da prisustvujemo sednicama i želimo da damo svoj konstruktivan doprinos. Ono što bih odmah želeo da postavim kao pitanje budućem o predsedniku ovoga odbora, što mislim da je važno da bismo na neki način videli da li oni koji će za to imati mogućnost da se izjašnjavaju treba da glasaju ili ne za budućeg predsednika ovog odbora, jeste tema koju ste svi, pretpostavljam, koji ste pratili i sinoćno obraćanje njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija na velikoj litiji, odnosno molebanu ispred hrama Svetog Save, a to je stanje u našim udžbenicima koji su izgleda izmakli kontroli nadležnih komisija Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i nadležnog ministarstva prosvete s kojim verujem da ćemo na ovom odboru uspešno sarađivati, a tiče se unošenja u naše udžbenike. Ja sam ih evidentirao i ovde doneo za vas, ali ne bih da opterećujem ovu prvu sednicu, 6 udžbenika, od toga 4 iz biologije za 8. razred, 1 iz istorije za 8. razred i 1 iz sociologije za 4. razred srednje škole, koji su u gradivo za našu decu uvrstili potpuno nenaučne i neustavne sadržaje koji se tiču takozvane rodne ideologije. Naime, ta, kao što vam je poznato, rodna ideologija pokušava našoj deci da objasni da nisu rođeni kao muškarci ili žene, već da u toku svog socijalnog i psihofizičkog razvoja sami mogu da biraju identitete i preporučuje nekih 80 različitih identiteta i varijacija na temu, koji su naravno potpuno nenaučni, uopšte neutemeljeni u našem biološkom identitetu i predstavljaju socijalne konstrukcije koje se na ovaj način ubacuju u naše udžbenike. I dozvolite da ne bih vas zamarao, samo jedan citat iz jednog od ovih udžbenika koji kaže: rod je društvena uloga koju preuzimamo tokom života i naš osjećaj muškosti ili ženstvenosti. Postoje osobe koje imaju osjećaj da su rođene u pogrešnom telu, to jest iako imaju odlike određenog pola, osjećaju se da pripadaju suprotnom rodu. Takve osobe nazivamo transrodne osobe.
Tokom adolescencije, istražujući svoju seksualnost, mladi često nisu u stanju da prepoznaju u potpunosti svoje osjećanja i potrebe. Ponekad preispituju svoj rodni identitet. Ovo je samo jedan od serije citata koji postoje u ovih 6 udžbenika i tiču se jedne potpuno antinaučne i antiustavne ideologije koja je ubačena u naše udžbenike. U tom smislu zamolio bih budućeg predsednika ovog odbora da se izjasni unapred da li je on spreman da pokrene jednu ozbiljnu javnu raspravu, javno slušanje, inicijativu prema nadležnom ministarstvu i Zavodu za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, a po zahtevu njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija od sinoć, da ovi sadržaji budu izbačeni iz naših udžbenika, da se vidi ko je ovo uopšte odobrio, o kojoj se komisiji radi i da se mi kao nadležni odbor Narodne skupštine Republike Srbije, ako treba, o svemu ovome izjasnimo ili pozovemo nadležne da prisustvuju našoj sednici. Dakle, jednom rečom, moja molba je da održimo posebnu hitnu sednicu ovog odbora nakon ove prve konstitutivne sednice, kada to vi procenite da je moguće, na temu, dakle, ovih spornih sadržaja u našim udžbenicima. Ovo je sve ubačeno u naše udžbenike bez volje roditelja, bez našega znanja, suprotno našoj veri, suprotno našim tradicionalnim porodičnim vrednostima, suprotno našem ustavu, suprotno nauci. I zaista mislim da je ovo alarmantno pitanje, školska godina je već počela, po ovim udžbenicima se predaje u našim školama i to deci u najosjetljivijem periodu uzrastanja, svi to znate, nije nimalo slučajno ovo stavljeno u 8. razred i, dakle, u periodu 14 godina. Zato bih zamolio predsedavajućeg da se negde u nekom trenutku, nadam se, i izjasni po ovom pitanju, jer mislim, ili nadam se da oko toga možemo se saglasimo, da ovo jeste jedna prioritetna tema za rad ovog odbora. Hvala vam na pažnji i na razumevanju. Gospodine poslaniče, hvala i vama. Sigurno će odbor uzeti u obzir ovo što ste rekli, ali ipak to nije tema ovog sastanka. Jednostavno, ovde imamo samo dve tačke dnevnog reda. Da li ima još neko reč? Onda možemo da pređemo na izjašnjavanje. Dizanje, glasa se, izjašnjavamo se dizanjem ruku za ovaj predlog za predsednika. Ko je protiv? To je za. Ko je protiv za? Je li ima neko ko je protiv? Dobro, tri. Znači, od prisutnih većinom glasova je izabran predsednik. Zahvaljujem na glasanju i konstatujem da je predsednik izabran. Sad mu predlažem da on preuzme dalji tok sastanka. E, hvala vam mnogo. Dobro, samo profesor Marko Atlagić. Izvinite za deto. Preuzima presedanje. Hoćete ovde dođeti? Bolje ovde. Može i ovde. Poštovani predsedavajući, poštovani članovi odbora, dozvolite da se zahvalim na poverenju što ste mi ukazali. Samo dve, tri rečenice da kažem da je ovaj odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo, bar koliko ja znam od 2012. godine, zaista konstruktivno delovao i radio, bez obzira na stranačku pripadnost. Nastojaću da u svom radu, zajedno sa vama, se držimo poslovnika o radu, odbora, zakona, ali isto tako pokušat ćemo neke stvari inovativnog karaktera. Kad to kažem, da ne širim temu, a to je da pokušamo vratiti vaspitanje u naše obdaništa, u naše škole, u naše srednje škole, u naše društvo, sredstva komunikacija i da faktore vaspitanja i obrazovanja ne nabraja. Moja malenkost je u svakom to odboru poticala, neću da kažem da toga nema, ima, ali jače, onda se ne bi dešavale neke stvari o kojima su mnogi govorili proteklih godina. Mi smo praktikovali, ispred SNS-a nije niko predsedavao odborom, da se dogovaramo jer ovdje politike nema. Ajde da kažemo tako u navodne znakove, ima struka i nauka. Njegovat ćemo duh tolerancije, ovo
nikada nije bilo u odboru kao što je na Narodnoj skupštini sednicama. Uvažavat ćemo jedni druge, mišljenje, ne samo na odborima, nego u direktnoj komunikaciji. Direktnoj komunikaciji između članova odbora, sve ono što je za dobro naših đaka, naših studenta, naše države u cjelini, našeg društva. Ja da ne širim dalje, zahvaljujem se još jednom na izboru i u skladu sa međustranačnim dogovorom, ja predlažem za zamjenika profesora doktora Jahja Ferhatovića, koji je inače narodni poslanik, kako ste vidjeli vi koji ste pratili rad Narodne skupštine, jedan od aktivnijih je bio poslanika u našoj Narodnoj skupštini. Drago mi je da ima veliki broj ovdje ljudi, koliko sam video na brzinu, ajde da tako kažem, iz svih vidova vaspitanja i obrazovanja, to je jako dobro, mene nećete čuti da ne kažem i vaspitanje, pošto za vašu informaciju nisam istoričar, samo nego i pedagog. Sa 200 naučnih radova iz pedagogije, 50, nažalost, više u inostranstvu nego ovdje kod nas i njegovat ćemo tu vaspitnu funkciju škole, porodice i društva i onda se neće dešavati neke anomalije koje se svakodnevno dešavaju. Nećemo govoriti o nasilju u školi, pokušat ćemo, nego o vaspitanju, o pravilnom odnosu između muškarca i žene, a ne o nasilju nad ženama. To je zamijenjeno, gospodo, ima već duži niz godina, 20 godina, moja malenko se čitav život i prethodni govornik to zna zalagao kada je i Narodna skupština i odborima koliko smo mogli. Ja verujem da ćemo uspeti da što više vaspitanja, a i obrazovanja, i da doživljavamo, da pokrenemo preko ministarstva i škola sve do obdaništa taj individualni odnos prema svakom đaku, svakom studentu, svakom nastavniku. To se pomalo izgubilo, da ja ne idem u širinu. Svaka vaša inicijativa biće razmotrena. Slušanje smo imali jako mnogo, slušanje ćemo njegovati, da bome. Kogod procedura se zna i za slušanje i nema nikog problema. Možemo u direktnoj komunikaciji, tako smo i radili kao članovi odbora. Ja predlažem još jednom doktora profesora Ferhatovića za zamjenika člana. Da li ima zamjenika predsjednika? Sebe, evo da tako kažem, da li ima neko još nekakav predlog? Ako nema, ko je za? Hvala vam. Završavam sjednicu. Ima li neko protiv? Suzdržan? Četiri suzdržano. Imaćemo verovatno brzo sjednicu, bez obzira na izbor ministra, zato što ili ćemo dogovoriti da li ćemo pre ili poslije, pošto imamo izveštaje po radu ministarstva, nastojaćemo to da i svaka tri mjeseca to radimo, da onda će ove teme doći do izražaja o kojima je bilo riječ. Hvala vam lijepo i vidimo se uskoro.